Ne pada jedan, ajde ti tvoje. Tvoja jedan, žuga tvoja. Damjane, širi. Sad ću je malo leći. Sam. Dođi široko, zovimo, dođi. Dođi široko, gledaj Matiju. Matija, traži rupu, Lati, traži rupu. Dođi, Žuga, dođi široko i daj mu liniju pasa. Protiv Alessandra Lipa, koji nas je sad broj na 11, ali sam ga izgovan. Kaj njemu malo, samo malo kaj njemu! Bravo, Žuga! Thank you.
Thank you.
završeno bilo nastavno. Ne kukuje, ne kukuje. Ima se broj 17. Zoran gleda i zop. Filip Jagić, moj gola je za Dubravu, četiri gola, treći gola Crno. Ko si uhvatio pištelj? Five, four, three.